Ideja za ovu utakmicu u nedelju je prosta. Fudbalskom klubu Radnički je potrebno da izađe iz rezultatske krize što pre, dakle potrebna nam je pobjeda svima nama. Meni kao šef stručnog štaba i treneru ove ekipe je potrebno da vidim to što radimo na treninzima, da vidim i na utakmici. Znači, potrebno je taj transfer i da uočim koliko smo napredovali za ovih 10 dana, koliko su igrači usvojili nove zahteve i nove principe i za koliko će to biti dovoljno. Naravno, fudbal se igra i posle nedelje. Meni je bitno da dugoročno napravimo dobar rezultat i da dugoročno ekipa bude stabilna i dominantna na način na koji ja želim. Ali svakako da je, vraćam se još jednom, cilj za nedelju pobeda protiv jedne ekipe koja je vezala tri pobede i koja je sigurno u dobrom moralnom momentu dolazi kod nas.